ono što je važno za nas ovdje u Pirotu, da očuvamo ćilim. Pretpostavljamo da to isto vi nastojite tamo. I dobro je što smo se našli, ja bih rekao, na jednom istom zadatku, da očuvamo nešto što je i naša i vaša prošlost. Da, to je naša tradicija, kao i vaša. Vaš je pirotski, naš je staparski ćilim. Znači, da očuvamo tu tradiciju i eto da radimo vrstu tkanja. Ste videli kako se tka pirotski ćilim? Sad ću prvo da vas pitam o pirotskom ćilimu. Jeste znali do sada kako se tka? Pa videli, ne, nisam videla lično, ali videla sam na nekom snimku samo na televiziji. Znala sam da su to naši su horizontalni sove, a naši su vertikalni, znači drugačiji su razvoj, ali je isto, mislim, isti način tkanja, to je ta klečena tehnika koja je i nama isto važna za izradu ruže, kao što ovde za geometrijske ove. Pirotski ćilim ima svoje šare. Jeste. Vi imate svoje šare. A da li je osnova ista? Ja sam dete ćelimarke, tako da mi je sve ovo poznato. Da li je osnova ista? Da li je razboj isti? Na koji način vi radite? U čemu je razlika? Gde su sličnosti, gde su razlike? Pa, sličnosti su to, mi počinjemo isto da ubacujemo u osnovu vunu, kao što je ovde. Ovde je, znači, osnova i potpuno su vune. A kod nas je osnova pamuk. Pamuk ili kudelja, znate, nekad je bila kudelja. E sad smo zamenili pamukom, a da gledamo da se vratimo na to da bude kudelja, znači da budu prirodni materijali, i osnova i potkova. Tada je ćilim mnogo kvalitetniji. I traje dugo. Ćilim može da traje dugo. Kad je i potka i osnova, kad su isto odvune, onda će mnogo traje. A što se tiče suštine, tehnike rada, sve isto ili ne? Isto se provlače, znači treba nam zem, provlačimo i uglavnom... Ovo imate ovako i vi ovako razbili, su malo drugačiji. Pa drugačiji su naši. Malo su drugačiji. Ove osnove imate i vi. Imamo isto osnovu. I ono kako se zove ovo. Da. Znači što kod nas je brdo metalno, mi sa tim sabijamo, znači, sa brdom. I recimo, koje su veličine? Mi imamo različite aršine i tako dalje. Na šta vi idete? Koje su vaše? Veličine? Da. Pa sad se ne rade veliki komadi. Znači, radi se neki manji komadi, znači kao aplikacije ili za sto ili za to. Kasnije se to došije torbu, no idemo na manje detalje, znači za sad tako, a vidjet ćemo, možda će biti interesovanje da se urade ponovo ćilije. Biro tu, bez obzira što je ovo vreme, teško da ovoga može da se živi. Kakva je situacija kod vas? Pa i kod nas je tako isto, ali mi ipak želimo da oživimo tu proizvodnju. Znači ćilime ima puno u Staparu, ali su uglavnom to sve ćilimi koji su rađeni u 19. i početku 20. veka. Znači, posle toga je ćilimarstvo jednostavno zamrlo, a mi eto želimo da oživimo tu proizvodnju. Mi govorimo sledeće, da za sve naše brendove je problem sirovina. Znači, potrebno je da se vratimo stočarstvu kao nekada da bi imali ovu sirovinu. Vi imate pamuk, pretpostavljam da je tu sirovina nešto drugačije. Bila je priča da je u Pirotu bio neki Francuz koji je tražio nenormalne količine aršina ćilima. Mi naravno to nismo mogli da proizvedemo, jer nema sirovina i dalje nema dovoljno ćilimarki. Kako je situacija što se tiče tih problema kod vas? Isto je, jako mala zainteresovana žena za ovo. Mislim, ovo treba voleti, puno ljubavi, puno truda i rada uložiti na sve ovo. A drugi problem je isto, jako je teško doći do vune. Mi, na primjer, u Vojvodini ne postoje više vunovlačari. Znači, postoje mašine i ljudi koji su umrli, a nikad nije nastavio tu tradiciju. Znači, mi vunu nabavljamo isključivo iz Loznice. To je nama nešto najbliže. E sad, nadam se da će se neko setiti da ponovo krenemo sa tim. Ovde u Pirotu, nažalost, može da se prebroji koliko ima ćilimarke. Koliko ih ima kod vas u Staparu? Sad trenutno koji smo se okupile, nas iz Stapara, Sombora i Odžaka, nas osam je bilo zainteresovano, koje smo prošle tu obuku i evo, uradile neki završni rad i krenule da radimo sa tim. Sad, da li će sve ostati, vidjet ćemo, ali za sad ima osam žena samo koje su. To je u vašem udruženju? U mom udruženju četiri žene. Aha, ukupno? Da, četiri, iz Sombora četiri. Da. A možete li malo da inficirate na tako
kako kažem, okolinu, da, pardon, da postaknete i žene u drugim. Hoćemo. Ja mislim da će svojim radom i evo planiramo da radimo jedno vreme, da napravimo izložbu, da malo jednostavno eto zainteresujemo druge žene da nam se priključe. A gde nabavljate sirovinu? Samo kažem vam isključivo iz Loznice. Loznice ili nešto, čak imamo neke kontakte i u Pirotu, ovdje kod vas. Mislim, to je nešto najbliže što možemo da nabavimo. Ovo je dobar kontakt, vraćam se početku. Dobar je kontakt i bilo bi dobro da čuvamo to zajedno. Naravno, da zajedno gradimo ovo, jer to je naše bogatstvo, jednostavno bogatstvo Srbije i to treba da čuvamo. Dobro došli u Pirot i očekujemo vas ponovo i vas ovdje i ove naše žene da... Hvala.